Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u unboxing iPhone 12 Pro Max. Trenutno najboljeg telefona na tržištu. Naravno, već čujem glasove koji pišu nije najbolji. Slažem se, za vas nije, ali za mene najbolji. I pre nego što, evo, otvorimo moj najnovi iPhone 12 Pro, želim da vam kažem da ne želim da slušam i ne želim da se pravdam, ali ne želim da slušam ljubomorne komentare zašto ovo, zašto će tebi, zašto ono. Ja sam to 1000 puta do sada objasnila i prosto ne želim nikom da se pravdam. Ja sam neko ko voli tehnologiju, voli nove stvari, volim iPhone, volim Apple proizvode i u tome uživam. I ni od koga nikada ništa nisam tražila. Niti mi je ko ikada dao, sve što imam sam sama zaradila, vi kupujete ono što vama odgovara i to je takođe u redu. Znači, ja sam kupila nešto što volim, ovo je moj Rose Gold iPhone 10, imam iPhone 11 Pro Max, ali ga koristi moj sin i evo tu mi je, mogla sam da ga donesem, ali neću, ne treba mi, imam, znači ovo je iPhone 10, I, znači, vi kupite automobile, kupite nešto drugo, kuće, kupite ne znam šta što vam odgovara. Želim da dozvolite meni da kupim ono što meni odgovara. iPhone je stvarno najbolji telefon, iPhone Pro Max 12 je najbolji na svetu trenutno i jako je skup. Neki kažu da je ovo telefon za bogataše. Po ceni moguće, mada ja ne spadam u te bogate ljude, prosto radim i zarađujem i ovaj telefon otplatim za mesec dana kad god ga kupim. Tako da krenemo sa račun i to ću da vam pokažem. Znači, iPhone, evo kako je upakovan, pošto je zlatan, zlatna je boja, da je neka druga boja, bila bi druga boja ovde. I vidite da je tanja ova kutija sada, zbog toga što unutra nema, ima punjača, ali nema slušalica i nema onog za uzit. I ne treba mi iskreno. Kupila sam nešto drugo, mnogo bolje. Evo, ovo je kutija, a ovo je, pokazat ću vam i to ću sada da otvorim futrola za iPhone 12 Pro Max. I ovo je predivan charger, zove se MagSafe charger, koji ide direktno na ovu futrolu i tako se puni. Sve ćemo to da vidimo. Znači, ovde stoji, evo ovako, iPhone 12 Pro. A sada da vam kažem prvo samo kratko cene, da biste znali, pošto vas mnogi interesuje. Ja sam videla koliko to košta, 1780 eura za 512 GB, koliko je moj telefon, jer toliko mi je megabajta i ovaj 10. Znači, isto sam kupila. I videla sam kod vas cenu 1788 ili tako nešto eura. To sam videla na vašem, na srpskim web sajtovima. Međutim, ja sam platila i evo cene ću da vam pokažem. 1399 funti košta ovde u Londonu. I znači gold, zlatan, mislim pozlaćena boja, jel? 512 gigabajta. Onda sam platila 199 funti Apple Care, znači za telefon da ima 2-3 godine osiguranje, jel? Popravka je svaka besplatna za to vreme ako se desi, bilo šta da mu fali. 49 funti sam platila iPhone Max, 12 Pro Max, silicone case, ovaj. Plum, ova boja je predivna. I ovaj MagSafe košta 39 funti. Sve u funtama, znači ukupno sam platila 1785 funti i stiće mi još, mislim da 40-50 funti sam platila, onaj mali novčanik, na njemu sam izgravirala Luna YouTube i to pošto se mora da izgravira, stići će mi preko interneta, a nije moglo da se uzme u Apple prodavnici. Zadovoljstvo mi je da otvorim i pokažem vam moj novi iPhone 12 Pro Max. I evo, ovo mnogo volim da radim, da otvaram. Evo ga. Vidite kako izgleda, predivno. I evo.
Evo ovako izgleda. Predivno. I kada se odavde otvori, evo kako izgleda predivno, ima ovo. A evo ovde, da vam samo pokažem, što je stvarno dovoljno, ne treba ništa više, to je ovaj charger, bez ono kažem. I ovde imamo, evo sad ću da vam to pokažem, jabuku koju ja mnogo volim. Evo. Apple. Evo. Tako da, ove nalepnice stvarno jako volim, imaju ih puno. Mnogi sam i slala u Srbiju i Hrvatsku. I tako, to ćemo da vratimo. Znači, kao što vidite, futrola je tanka. Eto tako. E sada, iPhone. Vidite, ovaj iPhone je 6,7 inča, znači najveći do sada ekran ikada. Pogledajte. Evo, vidite kako izgleda. Znači, mikrofon i tu je antena za 5G mrežu. Kada ga ovde pogledate, ima boju kao onu golden. Skoro je isti kao ovaj, malo drugačiji. Evo, vidite. Ovo je 10, a ovo je... Ovo je 12, ovo je 12. Međutim, ima neku tako kao pink boju i ima mnogo novina. Znači, stvarno jedan fantastičan telefon. Kao što ja uvek volim da kažem, mali kompjuter. I što je važno, to je sada sa 5G mrežom. Jako brz telefon. I o tome kako ga koristiti, dobila sam 3 lekcije online. Znači, toliko ima novina da ću imati 3 puta po 45 minuta kurseve online kako da koristim ovaj moj najnovi iPhone 12 Pro Max. Ovaj iPhone 12 Pro Max nije samo veći telefon od iPhone Pro, 12 Pro, nije veći. On je potpuno drugačiji telefon. Znači, iPhone je ranije imao verzije, pa je recimo 11 Pro Max ili... 10 veći telefon od manjeg je samo bio po veličini. Ovaj telefon je sasvim nešto drugo i on nije veći ili manji. On je veći, najveći, ali ima potpuno drugačiji sistem rada. Znači, mnogo mora da se više na njemu radi. Na njemu ću imati jednu godinu da gledam TV, Apple TV, i posle ide na pretplatu, ali nadam se da ću dotle da kupim, pošto želim da kupim Apple TV. I mislim da ću kupiti još možda ove godine. Mislim, ne ove godine, do kraja godine, nego 2021. To mi je stvarno želja. Najnoviji iPhone 12 Pro Max. I ću da ga ostavim. I evo ga ovde ovaj. I sada da vam pokažem futrolu. Znači, mnogo volim i uvek na početku kada se pojavi novi iPhone, nema da se kupe na Amazonu ili bilo gde futrole, jer kasnije ih oni prave. Evo sada ćete vidjeti kakva je ovo divna boja. Ja imam mnogo boja, ali ja nikada nisam imala ovakvu. I sada sam, evo, odlučila da kupim ovu. Evo, ovako dođe. Pogledajte tu predivnu boju. I kada se odavde otvori, razlika je velika. Razlika je u ovome ovde, ranije je bilo to totalno ravno. Vidite, sada je razlika i u ovome krugu u sredini. Taj krug mnogo znači zbog toga što ćete da vidite sada. Znači, pogledajte, moj novi telefon. Evo da ga stavimo u futrolu. I zato što je moj svaki telefon u futroli, zato je svaki moj telefon kao nov. Verujte mi, evo, pogledajte, razlike nema, evo. E, znači, tako će da izgleda od sada. Samo ću da kupim još screen protection. I uvek je tako i uvek je nov. E, sada da vam pokažem treću stvar koju sam kupila. Četvrta će da stigne, znači, preko interneta. To je taj novčanik žuti koji će da bude ovde pozadi zalepljen. I u njemu može se nosi Oyster card za prevoz ili kreditna kartica ili tako, debit kartica ili tako. Evo sada vidite, u ovoj maloj kutici je charger.
na 1000 stranica i 1000 jezika, jer naravno iPhone koriste svi u svetu, pa mislim da ima i na našem jeziku, ali nisam sigurna. I sada, evo ovako to izgleda kada sam izvadila ovaj mali charger, kada se ovo ovako otvori, evo vidite šta dobijamo. Dobijamo ovaj charger, evo ovako, i ovdje je priključak, i sada, evo pogledajte, taj mali charger ide ovdje. Evo ovako, znači kada se stavi charger, samo može da stane, evo tu, ovdje, vidite, ovdje neće i pada, ali samo ovdje. I to je magnet koji, eto. O karakteristikama ovog mobilnog telefona iPhone 12 Pro Max ću da vam pričam u nekom sljedećem videu. Zbog toga što bi bilo stvarno jako opširno. On ima posebne kamere. On ima totalno posebne sve moguće. Ali sada ćemo da uradimo ono da ga priključimo. Da se desi magija sa mog ovog telefona. Da pređe sve na ovaj telefon. I evo to ćemo sada da uradimo. A sada ćemo da uradimo magiju, da sa ovog mog telefona, iPhone 10 Pro Max, pređe sve na ovaj iPhone 12 Pro Max. Tako da, sada ćemo da uključimo prvi put. Evo, ovdje se isto uključuje. Ima mnogo više opcija različitih. I evo ga, ja ga prvi put sad uključujem sa vama. Znači, prvi put ga uključujem. Sada ćemo da uradimo face, scanning face, da skenira lice. I evo šta kaže, hello, hello, hello Luna, hello everybody, hola, hola. Evo da izaberemo jezik, select državu. United Kingdom. Evo, quick start. Bring your current iPhone or iPad near this phone to sign and set up. If your other phone or iPad doesn't show option for setting up this phone, make sure it's running iOS 11 or later. And has Bluetooth turn on. You can also set up this iPhone manually, but I don't want manually now. Evo ga, pogledajte kako se dešava. Pogledajte, ovaj telefon moj 10 je prepoznao ovaj moj telefon. I sada, evo ja ću da pritisnem ovdje, continue. Evo, pogledajte. To je ta magija. Vidite, position this frame, ovo okruglo, da stavim u ovaj krug. Evo, vidite. Evo. Pogledajte. Evo sada, znači prebacuje internet, sve pasvorde, sve živo. Kaže da will take few minutes to activate your iPhone. Ok, ovo je interesantno. Face ID, continue. Evo ovo. Evo ga. Ponovo. Vidite. Continue. Ponovo. Evo,
Vidite, Face ID is now set up, continue. Predivna futrola, predivan telefon, sve divno. Znači, nadam se da vam se sviđa. Stvarno, telefon je božanstven, nemam reči, mislim, svako ko kaže da mu se ne sviđa, je u redu da mu se ne sviđa, znate. Imate nešto što vi volite, a ovo je nešto što ja volim, u čemu uživam ja. I tako smo dobili, dragi prijatelji, novi iPhone 12 Pro Max. Nadam se da vam se sviđa, da je prelep, da je golden, da je 512 GB, da je najbolji telefon koji trenutno postoji za mene. I da, kada neko kaže, znate šta Luna, pa ti se stvarno ne razumeš. Ja se mnogo razumem, ali to mi uopšte to niko nije važno. Važno mi je da znam da ga koristim. A koristim ga maksimalno, verujte mi. Međutim, nikada se ne pokvari. Vi imate neki problem da vam telefon puca, da vam se kvari, da šta. Nikada mi se ne kvari telefon. Nikada nemam taj problem. Ako mi upadne u WC šolju, to je nešto drugo, ili bilo šta, upao mi ulje, kuvao se jedan minut u vrelom ulju, neverovatno, i preživeo, ništa mu nije bilo, samo se zapušila ovde, bila ovo zapunjenje. I eto tako, toliko od mene, a bit će o tome više, o ovom iPhoneu ću vam pričati u nekom sljedećem videu, zbog toga što ovaj iPhone ima najveću bateriju koja postoji, zato je malo teži, ima strašno ogromnu bateriju jer može dugo da traje. Znači, neće da se istroši jako brzo, jer je moćan telefon i treba mu veća baterija, znači 5G mreža, ima novu kameru koja je mnogo dobra, može da slika jako dobro u mraku ili sa manje svetlosti, ali o kakvom je materijal napravljen, to je neposebna priča, to ću da vam pričam u sljedećem videu. U stvari možda kasnije, u sljedećem, jer posle ovog videa ide serija videa o tome. Ne boj se, 365 ljudi pričaju sve priče iz COVID-a, iz ove naše pandemije koja nas je sve snašla, i ljudi pričaju svoje iskustva. Tako da će to biti u narednih nekoliko videa, serija videa o tome, a o iPhone-u i tome kako on mene služi pričat ću vam u nekom narednom videu. Veliki pozdrav!